Zovem se Rašić Miomir. Iz Leskovca sam, imam 82 godine. Došao sam u vezi zaposlenja ćerkice, koja je bila blagajnica u Trgoprometu, 13 godina ima radni staž, razvedena je, ima samohrana je majka, ima ćerkicu koja također ne radi. Obratio sam se sada predsjedniku, rekao sam tražim sigurno mesto iz razloga što je samohrana majka, što je sama, kaže nemojte više ništa da mi govorite, možda idete. A ja sam bio u 76 godine, u 76. godinu na promociju kad je Cvetanović trebao da bude predsjednik SNS-a u Beogradu. Bio sam uvek za kvalitetno da se može da živi normalno, ali koliko ja vidim, nema ništa. Sad mi je rekao, nema ništa, kaže, možda idete, ako tako uslovljavate. Ja ništa nisam uslovljavao, ja sam samo rekao da dobije bar sigurno radno mesto, da je ne šetaju od jednog mesta do drugog. Ona ima završenu višu ekonomsku, ima višu ekonomsku završenu za kompjuteri i vozački ispit ima. Znači, sposobna je da radi administrativni posao, bilo na šalteru, bilo u bolnicu, bilo gde, ali da je to sigurno radno mesto, a ne da je šutiraju i ucenjuju i maltretiraju kako ko zna. Meni je obećano i on mi je sad rekao, javite se tom i tom. Rekao, nemojte, ako tako već mislite, onda nema ništa. Kaže, slobodni ste, možda idete. I ja sam se digao i otišao.